Dobrodošli ljudi u novi video, ovo je serijal Fitiš i ovo će biti fitness vlog gdje ćemo svake nedelje da izbacujemo nove epizode, pokazivat ću vam svoje treninge, ishranu, bukvalno sve što se dešava što se tiče mog fitnessa i probleme sa kojima se suočavamo, svi rešenja i bukvalno eto sve. Dobrodošli ljudi u novi video, dobrodošli u serijal, jako sam srećna, jako sam uzbuđena, nadam se da ste i vi, idemo da počnemo da radimo. Može? I don't give a shit da se šminkam svaki dan, ok? Tako da, brace yourselves, I'm gonna be naked on my face, ok? Ok, pa da počnemo. Za ovu nedelju počet ćemo sa ciljem, jeste da pijem više vode, ja stvarno ne unosim puno tečnosti, čak se desi da odem na trening, puna flašica i vratim se sa jedva pola prazne flašice i onda prođe ceo dan i dalje nisam popila ni litar vode, što je jako malo, posebno za nas žene, i zbog celulita i zbog realno normalnog funkcionisanja organizma, izbacivanje toksina i bla bla bla, znate već cijelu priču, neću da vas davim, tako da ja se nadam da ću malo da se uzmem u pamet i vreme je. Da, samo jednu stvar da onako disclaimujem, ja neću raditi sve po PS-u, posebno ne sad, zato hoću da vam pokažem, znači bukvalno hoću samo da vam pokažem šta ja radim, ništa ono nešto, ovako treba, ovo smeš, ovo ne smeš. Cilj je da kroz ove serijale nekako možete da pokupite neke stvari koje bi trebalo da se rade, a također vidjet ćete i neke stvari koje ne bi trebalo da se rade, što je sasvim u redu jer smo mi ljudi. Tako da, to je to. Na šta mislim? Naprimjer na ovo, znači ovo su mi banane, ne znam od kada, ali su ok su unutra i znači ovo će mi biti doručak, pa još jednu bananu i ovaj protein. Sad, zašto ovo nije ok? Zato brate, trebam da pojedem jaja, treba mi nešto konkretno, ovo meni nije konkretno, ovo je cool, na primjer, za posle treninga, ali, mislim, jebg, hoću da kupim jaja sa pijace, mislim da će ovo biti ok, imaću energije dovoljno valjda, nadam se da odradim trening i vidjet ćemo posle ćemo da jedem nešto konkretno, eto. Inače, ovo je ostalo od juče, znači evo nisam popila ni litar vode i to je ono što bi, znači ovo je flaša sa treninga, nisam popila ni na treningu ni za ceo dan, popila sam jednu čašu više, to je konta možda može biti ovoliko, ali to nam je zadatak, mora voda da se pije, jako me nervira što ovo radim, ne znam što to radim, ali popit ćemo jednu čašu pre doručka, popit ćemo jednu čašu posle doručka i onda ćemo tići na trening, valjda ću popiti više. Ljudi, došla sam sa jednog vrlo buđavog treninga, mislim nije bio buđav, bio je ok, ali nisam imala dovoljno snage da odradim kako inače radim, pokazat ću vam tu neke klipove verovatno. Jela sam za doručak ugljene hidrate koji mi ne prijaju ujutru, onda bio mi je veliki razmak između doručka i treninga, 3 sata, bukvalno bi sam mogla jedan drugi obrok da unese pre treninga, zatim nisam jela kako treba prethodnih dana, ne pijem dovoljno vode i sve se to nekako skupilo. Međutim, važno je da znam u čemu je problem, pa ćemo to rešiti evo vremenom, zato i radimo ovo što radimo. Sad meni je jako glupo da snimam bilo šta dok ne operem kosu, pošto je trenutno ovakva.
I znam da me nekad pitate za kosu, šta radim. Ovo je kosa koja je zrela za pranje i za negu. Znači, apsolutno je fuj. Ali, sad ću da je operem i gledajte koja je razlika. Hajde da se pravimo da je ovo isti dan i da totalno nisam zabrljala i da sam snimala sve što sam planirala. Šta se desilo jutros? Znači, prošle nedelju dana od kako sam povela računa o onome što radim, s tim što sam imala ne ispade, nego skupila sam se sa društvom i malo smo onako žurkali, jeli, pili i tako to. I ja obično jednom nedeljno merim struk i stomak čisto da vidim gde to stoji. Na vagu stajem možda jednom mesečno, jednom 2 meseca, zavisi kad idem kući, znači kad god odem kući tad stanem na vagu, čisto onako da znam, ali najrelevantnije mi je, to jest najvažnije i najbitnije i nekako merodavnije mi je kad izmerim mere onako u strugu i stomaku. Pogledajte ovo, jako sam srećna. Ja tako imam sveščicu gde svašta nešto zapisujem i ove mere bukvalno vodim evidenciju o merama godinama i sad ću vam pokažem tu sveščicu. Ovo je vrlo privatno, samo da vam kažem. Tako da sad ćete da vidite o čemu pričam. Evo o čemu se radi, znači 13.1. imala sam mere struka 73,81 i već 21. je to spalo na 72,79, što znači da sam splasnula, bez obzira što sam jela svašta nešto, što mi govori da je sve ok i da će tek biti, pošto tek ću da uvedem kardio i te sve stvari. Ovo su mi bukvalno mere ide od 2017. godine. Hoću da vam samo kažem da je jako bitno da se vodi evidencija. Kilaža mi je ovde svuda ista, samo što varira struk i stomak i mislim da je to jako bitno da se skonta. Mislila sam da vas danas povedem na jedan svoj personalni trening. Čisto da vidite eto kako to izgleda. Sad idem da spravim doručak, već je 7:30 i krećemo polako. Kažemo kako smo mi videle na Instagramu da se radi. Videle smo ovde prostor između koji ne sme da se dešava, boli će uz donja leđa. Ajmo sad kako treba. Znači spustite kukove u kupu, tako ćete mnogo bolje da aktivirate zadnju ložu. Odlično. Ako vas možda bole listovi, a ne želite, možete manje da spuštate nogu. Spusti samo malo manje nogu. Još malo, stop. Spusti kuk. Tako. To je to. Odlično. Ljudi, što se tiče cijelog ovog videa, totalno sam zabrljala i vrlo sam svesna toga jer nisam sve lepo isplanirala. Međutim, objavit ću ga verovatno u svakom slučaju, zato što ja jako džadžujem sebe i onda prilično sam perfekcionista i to me bukvalno sprečava da uradim mnogo stvari koje želim da uradim i rešila sam da stanem na put tome, jer jednostavno nema smisla to raditi. Pošto džadžujem sebe, onda stalno kao ne, nisi odradila kako treba, neće to izgledati kako treba, fuck no, ima da objaviš šta god da si uradila, ima da ga objaviš i od tad krećemo dalje. Tako da, što se tiče ove nedelje, plan je bio da pijem dosta, to jest više od litar vode, pošto jedva popijem litar, međutim nisam uspela. Ne znam, ja sam vama rekla, znači baš imam nekad problem, leti sam mogla da popijem dosta vode, bilo je toplo, ali sad baš onako ne.
tako da litar vode jedva postignem da popijem. Danas sam rešila da ću se malo više potruditi, već sam popila 1 čašu vode, ovo je 2 čaša vode i onda se spremam, samo da je popijem još, i onda se spremam za trening, radit ću donji deo danas. Treninzi su mi se promenili u odnosu na od pre nove godine. Do tada sam radila manje treninga, ali su bili jači, sada ću malo više, ali slabije treninge ću raditi. Znam da nije savršeno, znam da nisam odradila ono što sam planirala, ali mislim da je u tome svemu i čar i to i hoću da pokažem ovde. Hoću malo samo da vam približim kako sve to ide. Što se tiče mera struka i stomaka, to je u prvoj nedelji opalo. To se desilo zato što znači sa hrane božićne i novogodišnje vratila sam se na svoje, splasnula sam, bar mislim da je u tome stvar. Sad ćemo polako vidjeti kako se dalje stvari odvijaju, mada mislim da će biti ok sve. Uglavnom, ovo snimam na nekom nedeljnom nivou da bih sebe rasteretila, a u isto vrijeme da bih imala neki konkretan content da dam. I mislim da će svaka nedelja imati neku svoju temu, čisto da otprilike znate šta možete očekivati u videu, kao što je voda. Fail, ali dobro, to je to. Eto tako, malo sam se raspričala, ali mislim da je to ok. Nadam se da vam se svidio ovaj video i tako ljudi. Vidjet ćemo se u nekom sljedećem. Biće ih, ja se nadam. Ako ovaj objavim, znači vidjet ćemo se sigurno. To je to. Znači to mogu sebi da obećam.